Dobrodošli u Jocinu kujnu. Danas pripremamo ovaj perkelt svinjskog vrata. Jako je ukusno jelo, samo zaista pratite ovaj recept i vama će isto ovako da uspe. Nije svakidašnje, niko ne pravi na ovaj način, jako je lako za pripremu, jako je ukusno i jako je svadljivo. Onaj ko ne može teška jela, teško da pojede težak luk, taj na ovaj način da priprema ovaj perkelt koji apsolutno nije pržen. Samo ga pratite i svako može da uspe ovaj recept. Samo napred u ovu divnu avanturu pripreme ovoga fantastičnog jela. Potrebno je 800 grama lepoga svinjskog vrata sa kostima, iseckano na kockice, jedan crni luk iseckan i jedna čili paprika, 3 čena beloga luka iseckano, jedna supena kašika slatke aleve paprike i pola kafene kašike ovaj puta zelenoga bibera, a vi slobodno možete drugi biber, crni ili beli, sve što imate, sve je dobro. Jedna konzerva kokosovog mleka, soli, vode i naravno jedna lepa čaša divnoga vina iz vinarije Kovačević za kuvara. Možemo da krenemo u avanturu pripreme ovoga divnoga jednostavnoga jela. U hladnu posudu sipamo crnoga luka, lepoga poređamo, da nam svugde u cijeloj posudi crni luk prelije donji deo posude. Stavljamo beli luk, ovo divno meso, preko mesa ide crvena slatka paprika, biber. Jako interesantan recept, veoma je jednostavan, tako da svako može da uradi. So, svako će individualno da soli koliko misli i lepo promešamo ovo sve zajedno, da nam se izjednače svi ovi divni začini. Lepo smo sve izmešali, stavili na svoje mesto. Sipamo polako vodu. Vodu ćemo sipati tako, taman da prekrije meso. Ovoliko je dovoljno. Sada vidite kako to lepo se namestilo. Jedino još moramo da uradimo. Lepo polako poklopimo. Uključimo štednjak. I uz lepo vino uživamo u pripremi ovoga divnoga jela. Kuvat će se sve jedno 45 do sat vremena, pa ćemo da prekontrolišemo. Celo vreme kuvamo na tihoj vatrici. Kuvalo nam se sat vremena. Fantastično izgleda. Pogledajte vi kako se ovo preobrazilo. Ovo je zaista jedno fantastično jelo. Pogledajte kako je to lijepo mekano. Pogledajte koju smo lepu gustinu dobili. Fantastično. Sada otvaramo konzervu i sipamo kokosovo mleko. Isplati se zaista ovo kokosovo mleko. Više nije toliko skupo, ali jako promijeni ukus ovome jelu. Znači samo ga lijepo umutimo, sjedini se. I toliko će da promijeni ukus jelu. I vi i vašim ukućanima toliko će da obogati ovo divno jelo. Ovo je jako jednostavan recept, jako divan način da možete lak perkelt da dobijete. Ovo je isto kao perkelt, samo ga nismo pržili. Perkelt znači prženje na mađarskom. Pogledajte kako ovo fantastično. Dobijemo zaista jedno divno jelo, koje će sada ovako na tihoj vatri
otklopljeno da se kuva 10 minuta. Za to vreme imamo lepe nudle, koje su testo koje je skuvano i potrebno je samo par minuta u toploj vodi da se kuva i zaista imamo jedan jako lep ručak koji možete i vi jednostavno da pripremite. Stavljamo u vruću vodu i kuvamo ove lepe nudle. Za to vreme, vidite, polako počinje da nam krčka i 10 minuta nam je potrebno. Pogledajte kako smo dobili jedan savršen ručak. Ovo divno jelo zaista je jako lepo. Jako je lako, jako je svarljivo. To je za one ljude kojima teško padaju ti teški perkelti, koji se prže sa uljem, prže se sa mastima, sa teškim lukom. Ovo se savršeno jelo, jako nam se lepo sjedinilo i možemo da serviramo. Gotov je naš jednostavan lak perkelt, pripremljen na lak način i jednostavan. Možemo ga još malo ukrasiti sa čili papričicima. Tako, onaj ko voli ljuto, to treba ovako da se servira. Ovo divno jelo uživali smo u pripremi. Zaista i vama preporučujem, isprobajte, napravite na ovaj način. Jako je ukusno, jako je lako, jako svarljivo. Zaista preporučujem svakom da uradi ovo fantastično jelo. Jako mi je drago ako pratite Jocinu kuhinju. Ako ste u mogućnosti, molim vas da me lajkujete. Vi znate da to mene mnogo znači. Do skorog vidjenja u novim avanturama. Puno, puno pozdrava od Jocene.